I pozdrav svima ljudi, dobrodošli moj novi video. Ljudi, danas igramo nešto sasvim novo na mom kanalu. Ne kao što možete vidite. Igramo znači Marshall. Mnogo zabavna igrica. Ja sam već igrao. Znači, evo sada kao film. Znam film, hajde prošlo. Mjesto toga samo kliknem, on se kao skloni. Sada ovdje se kao radi o samo kao bije. Znači ja već ovo igram, sad ću pokažem koje su igrače, koje sve imam likove. Znači tu su 6 njih, 3 srebrna, 3 bronzana. Okej. To je da, izvinite što dugo nije bilo videa na ovom kanalu. Znači, jako mi bolila glava. Jako mi bolila glava, dugo nije bilo videa i stvarno mi je žao, ali ne veze. Sad, da, ove 3 su mi najjače igrače. Najjače. Mislim, znači, ajmo, ću igrati vas. Mislim da ću da pobedim. Znam da ću da pobedim. Samo sad ću to čitava. I učitava se, i učitava. Znači, u principu, samo ovdje kao, samo se bijeme. Ovo se grafika jako sviđa, mnogo je dobra. Kao, evo, ovo, znači, radi. Ja sad bijem kao što sam ima. Naravno, ja mogu da promenim lika, ali neću. Zato što meni se ovo mnogo sviđa i mnogo jak. Krta mi je B otvrima na levelu. 20 level. Znači, sam bijem ovdje. Drugi tipu, da smo se igrice. Ova ima ovako. Bukavno oni meni nisu skoro ništa učinili, malo su učinili crta, a ja sam sve njih umilio. Pricu, pa znam. Ali ne igram. Ok. Well done. Oh no. Yes. Inače, nisam sve dobio. Sad ću kažem koje sam dobio. Dobio sam one sve bronzane sam dobio. A i ovog njega sam dobio, a ovu dvojku sam kupio, jedna mi košta 30, ne, jedna mi košta 50.000, drugi je 35. Znači, ovo ću lagano pobedim. Znači, slabi level, eno su svi glupi igrači, da, svi su glupi. Da pišete u komentarima, ako želite da nastavim ono da igram. Znači, pišite dole ako želite da nastavim ono da igram. To sad pišite. Kako dugo ovo traje, već 4 minuta, ajde još u borbu i završavamo.
Evo ga. Znači ovo ću lagano pobjeriti. Ako izgubim, ne znam, slavno. Moram da radim neke izazove nešto. Evo prvog sam ubio. Znači, ostaje. A, imba tako. Ali ja imam jače. I... pobedit ću. Ne. Ne sam ostavio. Ušto mi se učila zvore. Ali prošli put je bilo 99. Znači... prošli put je bilo baš dobro. Ne. Ono što je učinu da... šalim se. Dosta su mi skinuli health-a. Ne, kako malo ne, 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 ne. A ne, on je meni ubio. On je meni ubio onog. Skorpion, da. Ubio je, ali... ne, ne, ne. Samo ovo je stalo. Okej. Okej. Video će da bude malo kraći, ali ne veze, nije bitno. Znači... okej.